Počinju da teku rokovi za konstituisanje parlamenta. Nakon što je Republička izborna komisija saopštila konačne rezultate izbora, poznato je da u Skupštinu ulazi 10 lista. Srpska napredna stranka ima 129 mandata. Srbija protiv nasilja 65 mandata, SPS 18 mandata, NADA 13 mandata, Mi glas iz naroda 13 mandata, Savez vojvođanskih Mađara 6, Zukorlić 2 mandata, Ugljanin 2 mandata, Kamberi 1 mandat, Ruska stranka 1 mandat. A o zvaničnim rezultatima izbora sa Bojanom Klačarom i sa CESID da razgovaram ovoga jutra. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro. RIK je proglasio konačne rezultate izbora. Kakva je sada procedura, kako izgledaju rokovi koji su počeli da teku? Republička izborna komisija jeste proglasila rezultate u petak, ali formalno rokovi za konstituisanje Skupštine još uvek nisu počeli, zato što postoji mogućnost pravnog leka, odnosno na ovaj konačni izveštaj može da se podnese prigovor. Rok za podnošenje prigovora je večeras u ponoć. Koalicija Srbija protiv nasilja je najavila da će uputiti prigovor, što zapravo znači da ukoliko se to desi, mi na konačne rezultate možemo da čekamo sigurno još nekoliko dana, jer nakon toga teku rokovi od 72 sata da RIK odgovori i ukoliko se eventualno žali Srbija protiv nasilja na takav odgovor, postoji još 72 sata za upravni sud. Što zapravo znači da ćemo mi na rezultate čekati sigurno još nekoliko dana, vidjet ćemo da li će se ići do krajnjih rokova ili ne. I vrlo je verovatno da onda u tom slučaju nećemo imati konačne rezultate, samim tim nećemo imati ni te rokove od kojih se kreće, verovatno nećemo imati pre nekog 20. januara. Procedura je inače sledeća, onog momenta kada se iscrpe svi pravni lekovi, kada budemo imali konačne rezultate, 30 dana je rok za formiranje Narodne skupštine. Narodna skupština je formirana kada se potvrdi dve trećine mandata i nakon toga imamo još 90 dana za formiranje vlade Republike Srbije. Koliko primedbe i žalbe na izborni proces mogu da utiču na sam proces? Primedbe, nakon toga žalbe, su veoma važan deo izbornog procesa jer se tu radi o zaštiti izbornog prava. U ovom slučaju čini mi se zapravo da primedba ili žalba nakon toga ako usledi ne može dramatično uticati ni na koji deo izbornog procesa, jer mi se čini da je Republička izborna komisija, odnosno da postoji većina u Republičkoj izbornoj komisiji koja će proglasiti konačne rezultate bez obzira na primedbu koju će podneti Srbija protiv nasilja. Te primjedbe su važne zato što imamo pisane tragove šta se sve dešavalo u izbornom procesu, ali ako govorimo o ovim rezultatima i mandatima koje ste i vi sami malo pre pomenuli, prosto velika je verotnoća da će oni da ostanu identični, da se neće ništa promeniti u odnosu na današnji dan, samo što će ti rokovi za formiranje Narodne skupštine umesto petka, kada je to prvi put uradio RIK proglašavajući konačne rezultate, verovatno će krenuti negde oko 20. ili iza 20. januara, što znači da bismo mi Narodnu skupštinu trebalo da imamo konstituisanu negde u drugoj polovini ili krajem februara. I onda teče rok od 90 dana za formiranje vlade. Međutim, predsednik Srbije je najavio da već u martu može da se očekuje vlada. Koliko je to realno? Pa ja bih rekao da jeste realno iz nekoliko razloga. Prvi je, čini mi se da Srpska napredna stranka želi da u narednom periodu insistira na stabilnosti i da se posveti jednom dužem mandatu. Vidjet ćemo da li će biti 4 godine, kako je to najavio predsednik Aleksandar Vučić, kako bi se bavili nekim svojim strateškim projektima, pre svega projektom EXPO 27. Drugi razlog zbog čega to nije isključeno jeste činjenica da Srpska napredna stranka zaista ima takvu poziciju sa koje veoma lako može da pregovara s ostalim akterima. Dakle, Srpska napredna stranka ima samostalno većinu u Narodnoj skupštini. Treći razlog je činjenica da je to najavio Aleksandar Vučić i to nekoliko puta. I poslednji razlog je sigurno povezan i sa tim da
brzo informiranje vlade na neki način mogu da se stave u drugi plan i protesti i nezadovoljstvo koje postoji u opozicionoj javnosti koja insistira, odnosno traži da se odigra poništavanje izbora. Jutro se stigla vest da je pokrajinska izborna komisija proglasila konačne rezultate. Kakva su tu očekivanja? I u pokrajini je situacija, kada je reč o formiranju većine, prilično jasna i tu se Srpska napredna stranka nalazi u jednoj lagodnoj, komfornoj poziciji da mogu da utiču na sve procese kada je reč o formiranju pokrajinske većine. Moja su očekivanja da će i u Narodnoj skupštini Srbije i u pokrajinskoj skupštini Srpska napredna stranka da odigra sa istim partnerima kao što je to bio slučaj i 2022. godine, a to znači da će ostati verni saradnji sa socijalistima i sa njihovim velikim ključnim manjinskim partnerima, to je Savez vojvođanskih Mađara, koji imaju i posebnu težinu u autonomnoj pokrajini Vojvodine, imajući u vidu broj mandata koji su osvojili i imajući u vidu činjenicu da se radi o manjinskoj stranci. A šta je sa gradskim izborima? Da li tu postoje mogućnost da one budu ponovljeni? Ako postoji, kada? Šta se tu očekuje? Pa što se tiče gradskih izbora, po svemu sudeći, verovatno je da ćemo mi rezultate gradskih izbora, konačne rezultate, dobiti pre nego rezultate republičkih izbora. Naime, 12. januara je podneta žalba Višem sudu od strane koalicije Srbija protiv nasilja i to je poslednja instanca, poslednji pravni lek koji može da se iskoristi kada je reč o konačnim rezultatima u Beogradu, što znači da posle odluke Višeg suda Gradska izborna komisija može, ukoliko ona naravno bude odbijajuća, da Gradska izborna komisija može da proglasi finalne rezultate u Beogradu. Procedura za formiranje Skupštine je nešto drugačija u Beogradu u odnosu na Srbiju. Naime, taj rok postoji i on iznosi 60 dana. 60 dana je, dakle, vreme za koje treba da se formira nova Skupština grada, s tim što sednica treba da se zakaže u prvih 30 dana. I u slučaju Beograda, Skupština grada je konstituisana kada je izabran predsednik Skupštine grada i sekretar. Rok za izbor gradonačelnika je 30 dana u odnosu na dan kada je formirana Skupština grada, što zapravo znači da će se nekako ti pregovarački procesi, politički procesi oko formiranja većine u Narodnoj skupštini preklopiti sa formiranjem većine u Beogradskoj skupštini i ja bih rekao da će Srpska napredna stranka prilikom formiranja tih većina da gleda širu sliku, dakle da se neće baviti pojedinačno svim nivoima, nego da će gledati da pregovaraju sa partnerima na takav način da mogu da naprave stabilne i održive većine na svim nivoima, ne samo na jednom nivou. Ono što sledi je i rasprava u Evropskom parlamentu. Da li očekujete da će ona bilo šta preokrenuti? Pa po svemu sudeći, ovde je izabran taj takozvani format rasprave bez usvajanja rezolucije. Čak i da se usvaja rezolucija, ona bi svakako bila na nivou preporuke, nije obavezujuća. Pa to je svakako, bez obzira na činjenicu da neće biti rezolucije, svakako je Evropski parlament institucija na čije stavove treba da se obrati pažnja. U slučaju Srbije, Evropski parlament, posebno zbog uloge prevashodno socijalista, zelenih, možda još nekih političkih grupacija, ima i nešto kritični odnos prema Srbiji nego što to ima Evropska komisija i na neki način Evropski parlament, bez obzira što mi zapravo govorimo o poslednjim nedeljama koliko taj parlament u ovakvom sastavu traje, je veoma važan na proces donošenja odluka u Briselu. Čini mi se da bi vlada Srbije ipak trebala da obrati pažnju na ono što će biti rečeno u toj debati. Ja očekujem da će u toj debati biti vrlo kritični tonovi imajući u vidu ulogu i nastupe pojedinih europarlamentaraca. I čini mi se da bi bilo dobro da prosto vlada Republike Srbije, kada se ovi pravni procesi završe, otvori na jedan ozbiljniji način saradnju sa ODIHR-om i sa OEBS-om. Bilo bi dobro i da ta saradnja uključi i domaće aktere, da se stave na sto sva otvorena pitanja kada je reč o izbornom procesu i da se ta otvorena pitanja adresiraju kroz
promene propisa ili kroz promene određenih podzakonskih akata. I da sumiramo za kraj razgovora, kada se sve uzme u obzir, kada će sudija da svira definitivni kraj za ove izbore 17. decembra na svim nivoima? Ja bih rekao da će kraj da bude odsviran za nekoliko dana, najviše ja bih rekao za nekih desetak dana, da ćemo mi završiti sve pravne procese, ako se bude išlo do kraja u svim procesima zaštite izbornog prava. Tako da bih ja rekao da ćemo mi negde u drugoj polovini januara imati konačne rezultate za grad, konačne rezultate za Srbiju i da će od tada da počnu da teku rokovi formiranja većina. Samim tim blizu smo i dobijanje tih informacija ko bi mogao da bude i sledeći premijer ili premijerka, ili ko bi mogao da bude gradonačelnik. S tim što, naravno, treba napomenuti jednu vrlo važnu stvar. Situacija u pokrajini i na Republici je veoma jasna kada je reč o većini. Tu neće biti nikakvih izazova. Situacija je komplikovanija u Beogradu. Ti pregovori između SNS-a i Branimira Nestorovića očigledno ne idu ni lako ni brzo. I treba biti oprezan sa procenama u vezi sa Beogradom, jer mi se čini da ni opcija nekih ponovljenih izbora u ovom slučaju nije daleko, imajući u vidu da Srpska napredna stranka i SPS nemaju većinu bez podrške barem dva odbornika neke druge političke grupacije. Gospodine Tlačar, hvala puno na ovoj analizi za Euronews.